Ovo je priča o prvoj školskoj ljubavi devojčice Nikoline i dečaka Martina. Među njima postoje simpatije, ali velika je razlika u godinama. Nikolini je danas rođendan, a volela bi da joj je Martin nešto pokloni, ali ona ni ne sluči šta joj je Martin pripremio. Dok je sedala na klupici, ugledala je čudan papir u obliku srca. Šta je ovo? Na osmih je ispora, susrete i rasta. Dodire u svitanje, ljubav i pisanje. Tako sva sviti se dive, pogledi oji svakog dana. I uvek imaš, vratim kraj sebe, kada se sretnem ti nisi sama. Ako jednom ostanem, ako svemu dođe kraj, na nebo odletim, voleći te znaj. Ako odeš bilo gde, ja ću da se pronađem, jer još uvek voću. Na osmehe i poraze, na susrete i rastiće, na dodire u svitanje, ljubav i pitanje. Srećan godinu. Glum! Nikolina Jović kao Nikolina. Martin Zadosijević kao Martin. Scenografi i režiseri Natalija Jović, Mirjana Đurić i snimatelj Nemanja Milovanović.